pa svi su mi nekako nabijali komplekse tim 80-im i kako je bilo lepo. I on je predložio, ajde napravimo fotoklub. Kada je trebalo tu da se radi, niko nije teo tu da radi. I onda sam, ajde, ja ću. Ta fotografija ima posebno neko bogatstvo, baš o tom odnosu tih crno-belih tonova. Vrlo je bilo zanimljivo i to iskustvo radnih akcija. Deluje se onako bajkovito, puno nekih mladih, lepih, pozitivnih ljudi. Pa jel možete da nam kažete nešto o fenomenu socijalističke slave? Šta je to? Jer šta bi bilo da 80. nisu bile takve? Onda bismo tek imali neki totalni ponor, jednostavno rat i samo rat. Pa sada recimo tehničkih problema nema. Taj fotoaparat, taj telefon uradi sve sam. Koje možemo ideje mi danas da ukrademo od omladine iz 80-ih, to je od mlađeg vas? Njegova misao je bila da je jedini pravi patriotizam zapravo lokal patriotizam. A sve ostalo je stvar nekog dogovora na koji mi uglavnom ne možemo da utičemo. Zašto je bitno da čuvamo sve te tragove prošlosti? Kako da mi zapravo počnemo nešto da učimo iz te istorije? Imate jedan problem. Zaborav je nova ideologija. Nikola, dobar dan i dobrodošli u Kibic Fenster podcast. Hvala. Vi ste pre svega nagrađivani ilustrator i karikaturista. Pored toga, vi ste bili i osnivač, pokretač prvih lokalnih novina, Crepajačkog glasnika, tu ste i pisali tekstove, radili ste kao novinar i u drugim glasilima. Zatim ste autor, koautor ili saradnik na brojnim monografijama i publikacijama koje imaju za temu istoriju Banata ili istoriju Crepaje, istoriju ovih prostora. Autor ste 2 knjige priča, 1 knjige karikatura, sve u svemu radnik u kulturi, što bi se reklo. Takođe, sada dolazimo do konkretne teme ovog razgovora, vi se bavite fotografijom više decenija, znači od 1978. I baš je nedavno izašla publikacija koju ću ja sada pokazati, koja se zove 80-ologija. To je fotoantologija ili fotografska etnografija, kako je rekla profesorka Ildiko Erdej u predgovoru, koja obuhvata fotodokumentaciju, uglavnom ste vi bili autor fotografije, ali i postoje i drugi autori fotografija koji su ovde zastupljeni. To je jako obimna građa Fotokino kluba Crepaja koji je funkcionisao 80. godina, koju ste vi vrlo vredno sistematizovali, klasifikovali i napravili ovaj jedan izuzetno vredan i istorijski i kulturni dokument. 80. godine nekako svi smo njima opsednuti. One su i dan danas dosta prisutne, uvek su popularne i to ne samo 80. godine na našim prostorima, nego i generalno u svetu. Evo recimo, ja sam rođena 80-ih, ne pamtim mnogo, bila sam mala, nisam bila previše svesna i ne sećam se mnogo, ali kad sam zapravo se osvestila i kad sam odrastala 90-ih, pa svi su mi nekako nabijali komplekse tim 80-im i kako je bilo lepo i tako svi nose neka divna sećanja na te 80-te, pa je moje prvo pitanje za vas, pa šta je tu bilo toliko specijalno 80-ih? Zašto su svi tako nostalgični? Zašto je prisutna toliko ta nostalgija za tom poslednjom decenijom SFRJ? Pa prvo nije to sve bilo baš tako lepo. Ja sam to i napisao u tom uvodniku. Bilo je tu i vrlo dugih i bolnih kriza, ekonomskih naravno. Bilo je i politička kriza, na početku umro Tito, pa onda tamo negdje u drugoj polovini počelo je da se muti sa političkim, kako da kažem, uvodom u 90-te. Nekako se društvo opiralo tome. Nije to baš tako glatko išlo. To je na kraju mogao da vidi samo neko ko je dobro upućen u stanje stvari. Znači u političke tokove, u ekonomske tokove. A ja sam tada, recimo 84. sam počeo da radim. Pa sam odmah te godine otišao na radnu akciju. Sad, vrlo je bilo zanimljivo i to iskustvo radnih akcija. Jer to je bio poslednji pokušaj da se neki pozitivni elementi iz onog vremena sačuvaju i ta radna akcija, zapravo sve te radne akcije koje su se dešavale 80. godina,
pogotovo za mene koji nisam imao iskustva u tome, deluje se onako bajkovito, puno nekih mladih, lepih, pozitivnih ljudi. Još ja sam imao sreće da budem na akciji sa puno stranaca. Postojala brigada koja se zvala Međunarodno prijateljstvo. To su zapravo bili strani studenti koji su studirali kod nas, uglavnom u Sarajevu, u Zagrebu. Tako da, jedno skroz pozitivno iskustvo. Ali deluje i da je ta dekada, baš zato što je to bilo neko međuvreme između Titove smrti i raspada SFRJ, deluje da je baš taj kao krizni period, da je ta kriza iznedrila i neku vrstu slobode, naročito za mlade ljude, pa je bio dosta eksplozija, tako bare meni delo i kreativnosti i tih inicijativa vezanih za popularnu kulturu, čim ste takođe i svedočili i bili učesnik toga. Pa kako ste sa te kreativne strane doživeli 80. godine? Pa istina je, 80. godine su recimo, evo možete da vidite, ako se tu zaglede u neku statistiku, uslovno rečeno, u arhive, najviše omladinskih časopisa se pojavilo u to vreme. I svih ostalih sadržaja, baš iz oblasti kulture, tih nekih pripadajućih formi. I pojavilo se jako puno kreativnih ljudi na nekom tom polju, na toj livadi na kojoj smo se svi igrali nekog novog života. To je bio jedan potpuno novi život za nas. Muzika, bendovi, predstave, filmovi, fest, mislim, Bitev i tako dalje. Mada, ipak, koliko god smo mi relativno blizu Beograda, nismo odlazili smo na fest ponekad, ali u tom smislu to je bila strašno dobra odskočna daska i za ljude koji su se i u onim odvratnim 90-ima bavili takvim stvarima. Jer šta bi bilo da 80-te nisu bile takve? Onda bismo tek imali neki totalni ponor, jednostavno i 90-te bi bile rat i samo rat i tu bi bio kraj. Tih 80-ih i tehnologija je uznapredovala, tako da baš na temu fotografije bih sad htjela da nešto govorimo. Znači, vi ste učestvovali u fotokino klubu u Crepaji i tu ste imali priliku da sve o čemu smo sada govorili da dokumentujete. Tako su i nastale fotografije koje su uključene u ovu monografiju. Pa kako je izgledala, otkud vaša ljubav prema fotografiji i kako je izgledala ta fotografija u analogno doba? Šta su tu bile specifičnosti? Kako ste radili i da li po vašem mišljenju postoje neke prednosti analogne fotografije u odnosu na današnju digitalnu? Pa prednosti ne postoje prevelike. Mislim, tehnički gledano, sve je ovo danas mnogo kvalitetnije, mnogo bolje. Za mene je fotografija bila pre svega izazov. Ja nisam znao ništa o fotografiji, nego jednostavno opisao sam taj moment u toj knjizi, trenutak kada je to sve počelo. Zapravo, počelo je od pokušaja da se taj neki javni život obogati nekim formatima koji nisu bili ranije prisutni. Moderne su bile diskoteke. Za nas je to bila samo neka misaona imenica kao diskoteka, kako bismo to. I onda smo improvizovali. I ta improvizacija ne samo da je uspela, nego je donela poprilično prihoda omladini. Govorimo o omladini, jer čovjek koji je započeo sve to, Stevan Branko Pišta, je bio tada predsjednik omladine. Uglavnom, u njegovo vreme je sve to na neki način uspostavljeno. Napravljena je ta diskoteka, nabavljena je neka oprema, imali smo čovjeka koji nam je nabavljao vinilne ploče, dobili smo profi gramofon dupli iz Londona i sve je to bilo zaista na nivou. Odličan razglas i sve to. Kada je prihod narastao toliko da već nismo znali šta ćemo s tim, onda je čovjek koji je živeo ovde, trenutno mislim da živi u Novom Sadu, a tada je
studirao tehnološki fakultet i tamo je imao profesionalni neki pristup tom problemu fotografije i svega i imao je i neki pristojan fotoaparat o kome su svi maštali, Nikona. I on je predložio, ajde napravimo fotoklub. Od mesne zajednice smo dobili dosta dobre prostorije, tamo smo napravili laboratoriju i ispostavilo se da kada je trebalo tu da se radi, niko nije teo tu da radi. I onda sam, ajde, ja ću to. Tako da sam počeo uz taj rad i da učim, nabavio sam literaturu i to je dobro krenulo. Uglavnom, te fotografije koje sam pravio u početku jesu bile malo problematične, ali značajući sve to dobro krenulo. I tako da nisam ja imao ideju da će to trajati toliko dugo. Nego jednostavno te filmove sam odlagao u neku kutiju čvrstu u kojoj se i danas nalaze. Kako sam počeo da ih čuvam i slažem, tako sam ih isklonio kasnije i to je stajalo možda 15, možda i 20 godina i više, sve dok direktor biblioteke opštinske Sloba me jednog dana nije pitao, mi smo izdavali, imali ta izdanja, pomenuli ste te 2 knjige priča, par knjiga drugog sadržaja, imali smo jednu digitalizovanu zbirku Ksenije Ilijević, to smo uradili i dosta toga i onda on prošle godine mene pitao, jeli, a šta je sa onim tvojim filmovima? Pa, mislim, kući su. To je već u dobroj meri, već skoro polovina je bila digitalizovana. Kada smo taj digitalizovani materijal hteli da upotrebimo, onda je Sloba postavio video bim u salu mesne zajednice i počeli smo da puštamo te filmove, naravno objavili smo sve to, skupilo se tu nekih 30 ljudi. Uglavnom, ljudi su to u tišini gledali, ja sam komentarisao, podsjećao ih šta je šta, kad je šta bilo, otprilike. U jednom trenutku sam se okrenuo da vidim kakve su reakcije. I vidim ih onako crveni oko očiju, vidim da tu su emocije proradile i onda shvatim da to ima neku svoju vrednost, emotivnu, nešto što bi moglo da nekako se ne upotrebi, nego nadogradi nečim što bi potrajalo. Sve u svemu, na kraju smo izgurali ovu knjigu, doduše da nije bilo pomoći pokrajine, ne znam da li bismo uspeli, knjiga je materijalno onako prilično zahtevna, mada crno-bele su sve fotografije, mi smo i radili na crno-belim filmovima, nije ni bilo mogućnosti da se to radi u koloru, da se štampa u koloru. Pošto je to dosta velika arhiva, kako je onda zapravo izgledao taj rad na sistematizaciji i klasifikaciji svih tih fotografija? Vidim da u samoj monografiji to su tematske celine, tako da ste pokrili sportske događaje, radne akcije, politički život, kulturni život. Postoje kroz neka poglavlja. Kroz neka poglavlja i isto pomenuli ste da to ima emotivnu vrednost, ali emotivnu vrednost verovatno za ljude koji su učestvovali, koji se sećaju toga. Međutim, recimo za mene, koja nisam ni znala ljude, niti sam, mislim, tad sam bila mnogo mala, ima i estetsku, i istorijsku i kulturnu vrednost, sistematizacija svega ovoga i taj urednički rad. Pa kako ste vi zapravo, kako ste uspeli da napravite strukturu, čime ste se vodili kada ste pravili monografiju? Pa, nedostatak analogne fotografije je u tome što nigde ne piše kog datuma je slika napravljena. Za razliku od digitalne, a naročito ovi koji su na telefonima napravljeni, tu piše maltene i šta je čovjek ručao kad je.
a nisam znao datume, otprilike sam samo pretpostavljao godinu, čak i tu je bilo lutanja. Pitao sam ljude koji su bili akteri toga, ni oni se nisu sećali. I onda sam jednostavno pritisnut tim problemom rešio da to sve smestim u neke tematske celine. Sad, svaka od tih tematskih celina zahtevala i neku vrstu objašnjenja, neku vrstu narativa, koji sam morao sam da nešto o tome napišem, u stvari kako je to sve funkcionisalo u ono vreme. Mi smo paralelno sa tim, negde 80. godine, da bismo neke stvari u toj omladinskoj organizaciji koja je bila vrlo aktivna, prezentovali ljudima, da bi ih uputili u to šta mi zapravo radimo, napravili jednu oglasnu tablu, prilično veliku. Moj brat se bavi time i on je to napravio, koja i dan danas se nalazi na ulazu u mesnu zajednicu sa desne strane. I onda su sve fotografije koje bi bile urađene, lepljene na četvrtinu A1 formata i istaknute na tu oglasnu tablu. Kada bi stigle nove fotografije, onda bismo sklanjali taj stari karton sa fotografijama. Ja sam napravio bio jedan album odgovarajućeg formata. I onda bih u taj album smeštao taj stari karton i tako redom. Tako da je taj album završio kod mene na tavan. I u toku izrade ove knjige, u toj dilemi kad se šta desilo, ja se prisjetim toga. I skinem taj album i tamo nađem ne samo te fotografije, mnoge su nedostajale, ali našao sam te komentare koji su lepljeni, koji su bili uz fotografije. Sve u svemu, te tematske celine su onda delovale kao jedna posebna, kako da kažem, posebna tema koja bi zasluživala da se još dodatno obradi. Jer ovo što je u knjizi, to je jedva, možda ne trećina, možda malo više od trećine ukupnog broja fotografija koje su bile. Ima sam ja tu skoro 1000 filmova. Taj estetski moment mi isto dosta upada u oči kada se gledaju ove fotografije i sad već ste rekli da prosto opremu ste imali koju ste imali, analogna fotografija ima svoje tehničke ograničenja, ali tamo gde su ograničenja, to kao umetnik znate, tu počinje kreativnost, tako da ono što je tehnički, tamo gde imate ograničenja, verovatno ste morali da nadomestite kreativnošću. Pa da li možete da nam kažete, što mislim da možda bude korisno i za sve nas digitalne urođenike, ja baš nisam, ali mlađi ljudi jesu, kako se pravi dobra fotografija? Šta je kriterijum za dobru fotografiju? Pa sada recimo tehničkih problema nema. Jer taj fotoaparat, taj telefon uradi sve sam. Malte ne. Treba samo napraviti lep kadar. Znači odabrati moment, odabrati temu, šta i kako. I meni je recimo, dok sam to sve slagao, dok sam radio, dok sam u Photoshopu pokušavao da očistim, osvetlim, doradim neke fotografije, milion puta požalio da sam tada imao digitalni fotoaparat. Jer on ne bi dozvolio da se takve stvari dešavaju. Jer recimo, ima jedna fotografija, predstavlja jednog našeg Crepajca, starijeg, koji je vrlo verovatno prvi put bio na moru. Ja pamtim moment. Tek smo stigli, raspakovali se. I spustili se do obale. Čovjek izuva cipele, odelo, on je u odelu, sako, pantalone, izuva cipele, zasuče nogavice i zagazi u more. I tu ga ja uslikam.
I naravno pojavi se stari problem kod analogne fotografije koja nema odgovarajući način da se izmeri svetlo i da da podatke o blendi i ekspoziciji, a to je kontrasvetlo. I tu se meni pojavi jače kontrasvetlo, tako da je taj Čika Žarko, Lala, kako su ga zvali, ipak je fotoaparat zabeležio taj njegov radostan osmeh i sve to, i tu atmosferu, ali bila bi to, mada možda i ne bi, možda i to ima neke svoje draži, šta ja znam. Ja ne volim preterano oštre fotografije. Ima tu nečega da se vidi, da se tu neke nesavršenosti koje daju. Da, neka dinamika, nešto da se tu dešava. Ta dinamika je po meni isto jako bitna da bi se ta fotografija napravila. Naprimjer, ima jedna serija fotografija o jednoj aktivnosti koja, nemam pojma zašto nisu nastavili to da rade, ne košta ništa, a beskrajno je zanimljivo. To je onaj Narodni Višeboj. To je, pazi, mi smo to čiste dosade organizovali. Ispalo je fantastično. I te fotografije su meni posebno drage. Ono skakutanje u džakovima i nadvlačenje konopca i svi te gestikulacije, to sve, kako se oni ponašaju. To je ta dinamika koju su imale te 80. godine. Sad to, ja ne znam, što se tiče same fotografije, da sam to sve napravio nekim Nikolom kojim sada, recimo, kada treba da nešto fotografišem, mislim da ne bi to bilo. Čak ni kolor ne bi obogatio tu fotografiju. Ta fotografija ima posebno neko bogatstvo baš u tom odnosu tih crno-belih tonova. To je otprilike ta neka draž. Bilo je tu još raznih zanimljivih događaja. Kako je izgledao društveni život i kulturni život na lokalu i koje možemo ideje mi danas da ukrademo od omladine iz 80-ih, to je od mlađeg vas? Prvo, treba da se nešto desi. Znači, treba da postoji termin u kome se nešto dešava. Mi smo to imali. Svakog vikenda ta diskoteka je primala 100 ljudi. Stvarno je bilo puno ljudi. Možda je postojala neka posebna glad za tom vrstom zabave. Otud i recimo to takmičenje u disko plesu, koje je onako opet ničega organizovano. Tu su se pojavili ljudi zapravo koji naginju tim disciplinama. Recimo ljudi koji igraju folklor. Mi imaju verovatno posebno osjećaj za ritam, pa vole uopšte te igračke discipline. I oni su posebno bili tu primećeni. Opet ima tih nekih najviše sportskih dešavanja. To se puno organizovalo. Ne znam zašto sada. Kažem, recimo, nedostaje upravo tih prostora. Ne znam zbog čega je Pijac preuzeo ovaj prostor koji je nekada bio sportski teren, tim pre što je sada asfaltiran. Nemam pojma koliko partija basketa smo odigrali tamo. To je to. Opet bilo je, eto, današnji klinici ne bi shvatili recimo ni bioskop. Ne bi shvatili. A osim, bilo je tu i dosta lokalnih radnih akcija, znači bilo je radnih akcija ovih velikih omladinskih, ali meni su privukle pažnje i te lokalne radne akcije u Crepaji na uređenju parkova, javnih površina. Takođe i to je nešto što nekako pokušavamo ponovo da pokrenemo, da se malo ljudi uključe, da nešto urade za opštu korist, nešto od čega svi imaju korist. Šta je tad motivisalo ljude? Šta je uticalo da se uključe u takve aktivnosti? Pa isto je to tada teško išlo kao i sada. Znači,
Jeste to bilo vreme radnih akcija, ali motivacija nije ista bila. Jer recimo, ja sam posle shvatio, kada sam bio na nekoj velikoj radnoj akciji, to je sasvim drugačiji doživljaj. Ovo što se dešavalo na lokalu, dešavalo se da bi se nekako oplemenio taj neki ambijent. Opet ima jedna priča, jedna anegdota iz Praga. U nekom klubu gde smo moji prijatelji i ja sedeli i pridružila nam se neka gospođa Pražanka iz Praga i shvati da smo mi Jugoslavci. Tako oni su nas zvali, to je bilo 92. ili 3. I onda krene, pa vi ovo, vi ono, tako ste lepu zemlju razbili i rasturili, nismo mi, to je neko drugi, jedva smo se odbranili. I onda on izbaci jednu fantastičnu misao. Njegova misao je bila da je jedini pravi patriotizam zapravo lokal patriotizam. A sve ostalo je stvar nekog dogovora na koji mi uglavnom ne možemo da utičemo. Znači, nismo se pomerili pola metra levo, desno, a promenili smo 3, 4, 5 zemalja koje su se različito zvale i smeštali su različitu kategoriju. Jedna je bila federalna, druga nije, treća ne znam šta. Uglavnom, taj lokal patriotizam je nešto što zapravo vredi negovati kod tih ljudi koji bi mogli da učestvuju u tako nečemu. Ali teško to ide zato što nam nedostaje malo opšte kulture, malo kulture stanovanja, kulture ophođenja međusobnog i tako dalje. Svašta tu fali. Uopšte nama svašta fali da bismo bili kompletni. I zbog te nekompletnosti, eto, dešava se to da napravite radnu akciju, pa umjesto da dođe 50 ljudi, da se to uradi za pola sata, dođe 5 ljudi, pa se to tegli ceo dan. I ne uradi se na kraju. Imali smo te radne akcije, recimo, smetalo nam je što je park bio potpuno go, nije bilo travke. Sve je bilo ugaženo. Doduše, vegetacija je bila mnogo bujnija nego što je sada. Bilo je više drveća, prilično velika hladovina i teško je to i moglo da... To je očigledno iz fotografija koje mogu ovde da se vide da je bilo mnogo više drveća u centru. Jeste. Imam neke fotografije iz 76. godine. Nisam tada ja fotografisao to, ali sam učestvovao na toj radnoj akciji. Tu je bilo još više ljudi. Ali tada nije postojao komunalac. Znači, nije postojala nikakva profesionalna ekipa koja bi održavala parkove. I onda je to omladina uradila, ali su, da ne bi bili osramoćeni, i radnici Panonije tadašnje si išli dole sa sprata i radili sa nama. I stvarno su radili. A čega se sećate iz železničkog parka koji mi sada pokušavamo da sredimo? Kako je to izgledalo ranije? Ili imate neku dokumentaciju odatle ili samo sećanja? Nemam. Ja sećam se toga, svi smo putovali vozom. Voz je bio ovako vrlo zastupljeno sredstvo. A ta šumica je bila dosta gusta, mnogo gušća nego sada, i mi smo tu trčali cross kao osnovci. Pored pruge, od groblja, pa sve do staze te u parku, u ovom parku. Je li kao bilo ugaženo? To je bilo ugaženo i moglo da se, dosta široka staza je bila i tu smo trčali cross. Kasnije je to počelo da se seče, da se uništava,
postavili do te hladovine ovo slabije drveće se sušilo, nestajalo. Stigli smo dotle da jedva da ima drveta nekog. Nego sad samo da se vratimo na 80-ologiju, meni je tu jako zapalo za oko, još i pre nego što je objavljena knjiga, vi ste jednom objavili deo na Facebooku koji je vezan za socijalističku slavu. Ja sam tada to prvi put videla, čula za taj fenomen socijalističke slave, onda sam pitala druge ljude koje znam koji nisu iz ovog kraja, nego su možda iz drugih krajeva Vojvodine ili iz drugih gradova, iz drugih sela, da li su oni imali socijalističku slavu i svi su me gledali potpuno belo, nisu imali socijalističku slavu. Imali su svi. To jest nisu mogli da se sete drugi ili ne znam. Pa jel možete da nam kažete nešto o fenomenu socijalističke slave? Šta je to? Socijalističke slave su, sama reč kaže, obeležavale neke značajne događaje koji su bili bitni za istoriju tog socijalističkog pokreta. Recimo, ovde se obeležavao dan kada su Crepajci otišli u partizane. Sad, nezgodno je to bilo za establishment, jer je taj datum zapravo bila gospojina. Sad, kako nekako eskivirati taj crkveni praznik? Uglavnom, onda su birali neke termine, sad navika je bila da to bude u avgustu. I onda je odluka pala da to bude 17. avgusta. I onda su svi resursi kojima je lokalna samouprava raspolagala stavljeni u službu obeležavanja tog dana. A crkvi, odnosno ljudima koji su obeležavali to gospojinu kao crkveni praznik, ostalo je da to u porti crkve sve organizuju. Pa je već to se dešavalo tako da oni organizuju te svoje službe, da članovi crkvenog odbora na drugoj strani, gde je hladovina prema parku, organizuje neku sedeljku, popije se tu malo i šta ja znam, bdenije njihovo i tako dalje. Tamo se to sve dešavalo i nije se ometalo. Znači, ovi su slavili svoju socijalističku slavu, a opet crkveni odbor je organizovao tu crkvenu slavu. I to je ostalo sve do 90. kada je socijalistička praktično ukinuta. Zašto je bitno da kroz, na primjer, publikacije kao što je 80-ologija ili kao što je monografija o Crepaji koja je izašla prošle godine, zašto je bitno da čuvamo sve te tragove prošlosti? Kako da mi konačno počnemo da učimo iz istorije i da čuvamo i sećanje i na, naravno i na osnivanje naših mesta i na socijalističko nasleđe, kako da mi zapravo počnemo nešto da učimo iz te istorije? Makar ona bila i mlada istorija, i iz mlade istorije i iz daleke istorije. Imate jedan problem. Zaborav je nova ideologija. I to se vidi sad iz ovih društvenih mreža. Strahovito brzo se zaboravlja sve. Jednostavno, novi događaji potiskuju one stare i sve ima tu neku tendenciju da strašno brzo izbledi, nestane i da neko opet nama formira, kreira neku novu istoriju. Da li digitalizacija tome doprinosi tom autoputu u zaborav? Digitalizacija jeste alat za tako nešto, vrlo omiljen, jer ovi to obilno koriste, ali ipak je to neka, kako da kažem, vrlo perfidna politička igra. Nema to veze sa tehnologijom. Tehnologija je samo alat uvijek bila. Nego jednostavno nekome se ne sviđa taj neki narativ ili neka matrica politička
i sebi onda je promeni i prilagodi svojim potrebama. Jer poznata je stvar da je rat biznis, ali politika je još veći biznis. To je to. Mislim, mi sad u cilju profitiranja u nekoj igri, tako te vrste, inicira se taj zaborav, jednostavno potiskuju se ti događaji, a nemoguće je da je to prošlo 70-80 godina i da baš ništa nije valjalo. Ne bih rekao. Jer te 80. evo, mi smo svi školovali se, tako smo pozavršavali fakultete, obišli pola sveta, upoznali mnogo ljudi, za nas je ostalo nešto što verovatno će se neko ponositi, nekom možda neće, ali slušamo i dalje tu muziku koja je onda stvarana, čitamo i dalje te knjige. Znači, nešto je to valjalo. I zato imamo ove publikacije, to jest imamo i fizičke dokaze i koje ljudi kao što su vi vredno pripremaju i sistematizuju da bismo se sećali da se to ne bi zaboravilo. Ovo ima neku drugačiju vrednost. Zašto? Zato što prvo ja sam to živeo. Sve te fotografije, svi ti tekstovi su zapravo opis stanja, a ne nešto što sam ja video u novinama, a taj novinar je čuo od nekog drugog, pa je napisao tekst koji zapravo nije relevantan istorijski izvor. Ovo je nešto malo bliže. Nije ni ovo baš po tim normama možda istorijski izvor. Istoričari možda se ne bi složili sa tim, ali je mnogo bliži stvarnom stanju nego ono što je bilo. Nikola, hvala puno na razgovoru. Hvala i vama na gostoprimstvu.